Koliko ti sreće želim, svi bi srećni bili, svi što su je srećo moja. Ne, samo da možemo. A čujem vidjeti, ali ne treba vidjeti, kažete. Ti si sad pametan sve. Dosta, a super, Klinac je prva liga, nema šta. Odličan desetka. 227, Darko Lukić, Zrenjanin, 21 godina. Dobar dan. Nek mi oprosti Bog. Nemoj man. Čekaj mi samo da li možemo ti to novitet pogodimo, sumorno jutro. Da ti nađemo intonaciju pravu za televiziju. Sumorno jutro. Jutarnji prodavci na posao kreću, a ja kao prosijan
Sam sa sobom.